Pre 16-17 godina sam počela da radim sa klijentima, taj rad 1 na 1. I on se prvo sastojao u stvari od energetskog rada. Ali šta je tome prethodilo? Prethodilo je moj lični rast i razvoj i naravno kad vas žulja neki kamenčić u papuči ili u cipeli, vi onda tražite rešenje za to. I tako radeći na nekim svojim procesima i nekim svojim unutrašnjim sadržajem, baratajući sa njim na razne načine, kroz razne alate i tehnike, došla sam do toga nekako prirodno da ja počnem da se bavim ovim. Ali u suštini nije to bio neki plan. Praktično pre 16 godina sam počela da radim individualno sa klijentima i to je prvenstveno bio energetski rad. Naravno, moj put i razvoj i moj lični rast i razvoj nije stao tog trenutka kada sam počela da radim sa svojim klijentima, nego kako se broj klijenata povećavao i osluškivanjem njihovih potreba, ja sam u suštini se i dalje usavršavala i tražila kako i na koji način mogu da im olakšam, pomognem ili zajedno sa njima rešim uzrok njihovog problema. Ovo je jako zanimljivo pitanje i to me često pitaju klijenti koji žele da me preporuče dalje. Kako da objasnim šta vi u stvari radite? Malo je to teško za objasniti zato što se radi o energijama i radi se o nečemu što nije opipljivo. A opet svi znamo da je sve energija. I često koristimo tu reč i često kažemo neko nam je energetski odgovarao, neko nije. Pokušamo da objasnimo sa nekog drugog nivoa u suštini zašto nam neko prija ili ne prija, ali u pitanju je prvo energija, znači to očitavanje intuitivno koje imamo svi onako urođeno. Da li se tu radi o nekoj drugoj osobi ili se radi o mestu, na primjer na koje idete. Neko vam mesto prija, neko ne prija i vi u stvari tu očitavate energiju. Tako vam i sa ovim radom. Ja praktikujem individualni pristup, jedinstven pristup svakom klijentu. Naravno da imam neki skript po kom radim, ali u suštini saslušam svog klijenta i vidim koje su njegove potrebe. Ono što je bitno u ovom radu energetskom jeste da ništa ne ide naglo, da sve ide postepeno, nežno i da pratimo u stvari promene koje se dešavaju svakodnevno u životu klijenta. Sam proces rada energetskog se sastoji u tome da dođete na tretman, udobno se smestite kod mene na stolu ili kod vas kući ako radimo sa distance online i uživate pola sata do 45 minuta u protoku energije kroz vaše energetsko polje i vaše telo. Pa, na primjer, da energetski terapeuti imaju čarobni štapić i da će u roku od 1, 2, eventualno 3 tretmana uspeti da reše njihov problem koji je nastajao nekad dugi niz godina, a nekad i kroz transgeneracijski sistem je nastao. To je najveća zabluda. Da je sve rešivo 1 do 3 tretmana, samo pucnete prstima i čarolija nastane. Pa definitivno intuiciju svi imamo, sa njom se rađamo i to je u principu vibracija koja struji kroz naše telo. Bitno je koliko smo mi povezani u suštini sa svojim telom i da li ćemo osetiti taj unutrašnji glas, odnosno intuiciju i šta nam ona poručuje. Znači, svi je imamo, sa njom se rađamo, samo je pitanje koliko je čujemo, osjećamo i da li je uopšte koristimo u životu. Da li smo svesni da je imamo? Ali sad si mi postaju jako teško pitanje zato što izuzetno volim da radim ovo što radim
I možda ne bi mogla baš tačno da ti izdvojim šta najviše volim da radim sa klijentima, ali je uvek dobro i lako raditi sa ljudima koji su zdravi, znači koji nemaju nekih fizičkih izazova, psiholoških izazova i koji su došli da poboljšaju svoj kvalitet života. Znači svesni su svojih potencijala i žele podršku kroz ovaj sistem i način kako ja radim. I ono što bi možda izdvojila šta najviše volim da radim jeste da učestvujem u njihovom procesu rasta i razvoja, da ih edukujem na neki način kako da koriste svoju energiju, kako da najbolje koriste svoje potencijale. I najlepši možda deo je kada vidim i uživam u uspehu svog klijenta. Šta to znači i zašto je to bitno? Zato što u toku terapije mi se dotičemo raznih ranjivih mesta kod osobe. Radimo sa psihom, radimo sa podsvešću i radimo sa nesvesnim delom. I tu su u stvari pohranjene najveće rane i negativne emocije. Zato je bitno da se osoba otvori i da terapeut napravi siguran prostor za klijenta da što lakše i što bezbolnije prođe kroz proces isceljenja. Tako što pogledamo njegov realan život i šta on živi u tom trenutku i u kom se mestu nalazi. Znači sve što radimo na nekim dubljim nivoima ili na višim nivoima, kako god hoćete, to se mora očitavati u realnom životu. Pa po meni transformacija ne treba da bude dramatična da bi bila duboka. U suštini te duboke transformacije u stvari i dolaze stihijski i mirno i dolaze vremenom. I nisam pristalica toga da se preskaču koraci, pogotovo kada su traume u pitanju. Više sam pristalica toga da se ide korak po korak i kada se uradi neki proces i prođe kroz neki duboki proces, da se onda napravi malo pauza u terapiji i da se vidi kako taj proces radi u vremenu, odnosno kako se klijent osjeća u realnom vremenu posle tog procesa. Pa sve je to deo procesa. Počinjemo prvo sa psihološkim delom, odnosno kognitivnim delom, da bi se ja u suštini upoznala sa klijentom, njegovim načinom, stilom života, njegovim potencijalima, njegovom prošlošću i da bi videla u kom pravcu on želi da ide i čemu teži. Kada ustanovimo zajedno i dođemo do toga šta zaista klijent želi i šta mu je potrebno, onda krećemo sa određenom vrstom terapije koja sadrži energetski i meditativni rad. I često se dešava da u toku tog rada klijentima dajem i neke zadatke koje treba da obave između terapija, znači između tih vremenskih odstupnica kada se ne vidimo, što je jako dobro u suštini i spada u isto terapijski proces, samo terapeut nije prisutan. Pa da ne čeka da odmah krene da radi na sebi. Jer ako osjeća to, to je pravi trenutak. Nikad ne treba propustiti taj pravi trenutak da nešto uradite. Pa bilo to i rad na svom sadržaju ili svom izazovu.